Sponzor emisije Dunav osiguranje. U mestu Korman kod Aleksinca već dugo uspešno rade dve farme koje se bave govedarstvom. Na jednoj porodice Nikolić bave se uzgojem mlečnih krava simentalske rase. Stado su postepeno uvećavali da bi sada dostigli broj od oko 20 visokomlečnih grla stoke. Na drugoj Anđelkovići se bave tovom junadi, imaju oko 30 tovnih junadi koju je ova veoma vredna porodica formirala unazad godinama. Zajedničko i za jedno i za drugu farmu, pored dobrog funkcionisanja, je da se radi o porodičnom poslu u koji su uključene kompletne porodice, pa je to i verovatno razlog za uspeh. Oni su, zahvaljujući konsultaciji sa stručnjacima, izvršili najpre pravilnu i uspešnu selekciju, dobivši visoko kvalitetna grla stoke koja su najbolje prilagođena uslovima u kojima se uzgajaju, da bi dobili kako dobre količine mleka, tako i prirast i dobru težinu kada je u pitanju tovi prodaje junadi. Počeli smo 2002. sa 4 krava simentalske rase i tako smo ostavljali sva ženska teladi. Došli smo sad do ovaj broj od 17 krava, 12 krava i 5 junica. Kako ste povećavali broj grla? Pa ostavljali smo žensku telad i tako smo došli do ovaj broj. Kakav je genetski sastav? Zbog čega baš simentalska rasa? Pa šta znam, tako smo to počeli sa simentalsku rasu i tako smo to nastavili. Kakva je mlečnost ovih krava? Pa štalski prosek od 20 do 25 litara. Jedan od glavnih poslova vaših je muža krava, da bi se dobilo dobro, kvalitetno mleko. Tu treba da se vodi puno računa i oko higijena. Da, i higijena, znači mora higijena da se radi. Sad trenutno ne iznosi mleko, pre smo iznosila u kante i ovo sve. Sad imamo laktofriz, znači olakšavamo mi posao, znači lakše. Imamo dve muzalice, treba da kupimo još jednu, pošto imamo tamo u drugu štalu 5 junice. Kad si stele, treba nam još jedna, mislim, muzalica i kanta. I time bi bilo znatno olakšano, jel da se pomuzu krave i da se sve to sredi? Da. Vi to mleko imate, ko vam otkupljuje, to je znatno olakšano, imate siguran otkup? Da, Eko mleko, Kaonik. Ovo kod vas je porodični posao, to cela porodica uključena? Pa ja i supruga. Tu su i deca, jel da, koja pomažu, još uvek su mali, ali da, pomažu? Da, koliko može, oni pomažu. Najveći deo posla, normalno da uvek ovde na farmi podnosim ja, ali zato što i moji učestvuju u tome, znači porodica je uključena na taj način, ja, supruga, majka, nažalost, bolesna sad i ne može, ali deca, takođe radnike po potrebi platimo, onda sestrići nedaleko odavde su i oni koji takođe učestvuju. Nekako se snalazimo, pa i komšije, ja njima pomažem, tako da uvek bude ta organizacija. Ono što je najbitnije u ovom poslu jeste da, iskreno rečeno, svu onu stočnu hranu koju proizvedemo na neki način unovčimo kroz hranu, odnosno hraneći stoku, jer mislimo da na taj način može još neki dodatni profit da se stvori u odnosu na prodaju gotove zrnaste hrane, bilo da je pšenica, kukuruz ili krmno bilje, pošto se bavimo, mahom su nam to zastupljene, ratarske kulture. Otprilike obrađujem nekih 15-16 hektara, 6-7 hektara kukuruza, 6-7 hektara pšenice, ječma, ovsa. Zatim, lucerka je takođe jedna od dominantnih kultura na našim parcelama, jer je ona u stvari jedan od bitnih, bitne komponente u pripremi hrane stočne. Što se tiče konkretno tova junadi, na neki način mislimo da je to lakša proizvodnja.
u odnosu na proizvodnje mleka. Koliko je bitan taj genetski sastav kvalitetan? Znate kako, mahom, nije mahom, nego skoro uvek isključivo simentalsku rasu tovimo. Nekako su se za naše uslove i za naše tržište pokazali kao najkvalitetnije rase. Iskreno rečeno, ne znamo, simentalska rasa je, ne znamo, ili mi možda nismo naučili ili ne znamo bolje rase, ali po meni mislim da je simentalska rasa jedna od najboljih rasa, konkretno kad je u pitanju tov junadi i što se tiče plasmana na tržištu, sigurno i otkupljivači uvek kad dođu da kupe, oni gledaju da li je simentalska rasa ili nije. Simentalska rasa je čak i skuplja u odnosu na bilo koje druge utovljene bikove. Mada, sigurno da ima i boljih i kvalitetnih rasa, ali za naše uslove, za naše tržište, za naše okruženje, otprilike oni su se pokazali po meni kao najbolji, najkvalitetnije rasa i uvek na gazdinstvu, znači, imamo simentalsku rasu. Ove dve farme redovno obilazi doktor veterinarske medicine Zoran Pešić, koji nam objašnjava da se radi o veoma uzornim farmama u ovoj opštini i da predstavljaju pravi primer porodičnih farmi u kojima se primenjuju sve potrebne agrotehničke mere za uspešan uzgoj goveda. Ističe da su se ovakve farme razvile kao plod velikog rada porodica koje su uložile veliki trud da bi najpre izvršili pravilnu selekciju, pa kasnije i odabir najboljih grla koja se kasnije pravilnom ishranom utove do određene težine i nakon toga prodaju ili pak zadrže da bi davale veoma dobre količine mleka. Naglašava da na obe ove farme slušaju savete stručnjaka, pa su iz godine u godinu napredovali kako u kvalitetnoj selekciji mlečnih grla stoke, tako i u povećanju kvaliteta tovnih junadi. Ovo je jedno reprezentativno poljoprivredno gazdinstvo koje je za ovo vreme od 2002. do 2022. godine, znači, jako napredovalo, a kao rezultat je ovo stado koje je genetski dobrog potencijala i, znači, nov objekat u kome su smeštena ova grla. Oni su uspeli da za ovih 20 godina, znači, jednom dobrom selekcijom i saradnjom sa našom veterinarskom službom, da uz upotrebu kvalitetnog semena, kvalitetnih bikova, znači, dođu do jako dobrog priprodnog materijala, a uz to, znači, i njihov zaista, zaista veliki uloženi rad koji je, eto, rezultirao ovim, znači, stadom i ovom farmom. Ovaj objekat je namenski namenjen za isključivo muzna grla, tako da ovde u ovom objektu se nalaze, znači, krave koje su sveže oteljene i koje su već počele da se muzu, tako da telad i junad od 150 do 300 do 400 kg ide u drugom objektu i tamo se, znači, muška idu za dalji tov, a ženska idu, znači, uz mere selekcije za dalji priplod ili za ekonomsko iskorišćavanje. Ovde ova farma, vidite kako je uredna, znači, gde supružnici, znači, Slobodanka i Dalibor, zaista ulažu velike napore da ovo bude besprekorno čisto. Znači, vidite da ovde se uopšte ne osjeća miris stajnjaka, znači, amonijaka skoro, i da nema da se oseti prilikom ulaska u samu farmu. Tako da su oni jako vredni, jako marljivi.
Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje. Doktori nam daju nadu. Zidari nam kuće grade. A domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav Osiguranje poljoprivrede. Novim farmama se pokazalo da su krave simentalske rase najbolje prilagođene uslovima na teritoriji ove opštine i uslovima u kojima ih uzgajaju ove dve porodice. Pa tako one uz pravilnu i dobru ishranu daju oko 30 litara mleka po grlu, čime su, kako naglašavaju, zadovoljni, a sa druge strane veoma brzo se utove junad. Obrađuju nekoliko desetina hektara zemlje, da bi mogli da pripreme svu potrebnu hranu za ovoliki broj krava i tovnih bikova. Ističu da su tokom prethodnih decenija kupili svu potrebnu mehanizaciju sa kojom mogu da obrade velike komplekse zemlje i pripreme kvalitetnu hranu za uzgoj muznih grla i tovnih junadi. Ono što je bitno u čitavoj ovoj našoj proizvodnji jeste da 90%, 95%, aj tako da kažemo, hrane obezbeđujemo sa naših parcela. Kad kažemo obezbeđujemo sa naših parcela, malo pre sam mi napomenuo, to su tri otprilike najbitnije kulture, pšenica, kukuruz, lucerka, ječam, ovas, najčešće zbog stvaranja veće količine mase, odnosno sena, jer kabasta hrana je i neophodna kad je u pitanju govedarstvo. I ono što takođe veoma je bitno u čitavom tom procesu i u pripremljenju hrane jesu određene komponente koje su neophodne za pravljenje kvalitetne hrane. Što se tiče konkretno našeg gazdinstva, iskreno rečeno, tu je mahom zastupljena ta mašinska proizvodnja. Nema, to je više ono što kažu izumrlo, ručna obrada kukuruza i ostalo. Isključivo koristimo kvalitetna semena, kvalitetne hibride, hibridi koji su otporni na kišu i na sušu. Jeste da je cena tih hibrida malo i veća u odnosu na neke obične hibride, ali na kraju, iskreno rečeno, kada sve to preračunate, kada sve to stavite na papir, mislim da treba razmišljati u tom pravcu kada radite neki posao, odradite ga kvalitetno, znači sa maksimalnom agrotehnikom, jer verujte mi, na kraju godine imaće toga. Ali u svakom slučaju, ono što mogu da kažem, da proizvedemo dovoljnu količinu hrane za ovu mini farmu koju posjedujemo. Kad govorimo o ovom mlečnom govedarstvu, koliko je bitna tu hrana, ishrana, kakav kvalitet je potreban da biste vi dobili mlečnost krava dobru? Pa lucerka, silaža, jarma, zob, kako već da kažem. Šta sve sadrži ova farma vaša? Pa eto ti vezovi, pa rešetke, pa jama, pa prozori, vrata, sve to. Ovde urađeno sve to po svim propisima onako kako treba? Da, da. Koliko to doprinosi da vi imate zdravstvenu ispravnost krava dobru? Kako je to bilo ranije, a kako u saradnji sa doktorom Pešićem? Pa pre smo čistili s lopatu, sad mnogo lakše. Sad osok vučemo i u jamu ide osoka i posle vučem po njive. I tako da nam mnogo lakše. Kakva je saradnja sa doktorom Pešićem vezano znači za ovu prevenciju i lečenje? Pa dobro, zadovoljni smo sa saradnjom doktora Pešića. Od kako smo počeli s njim da radimo, nemamo sterilitet, krave od prvo osemenjivanje ostaje u steone i dobra je saradnja. I dobro seme ima, Genostar Temerin. Vrlo je bitna i ta, da kažemo, prevencija i to da imate zdrava grla stoke, da biste imali i kvalitetno mleko. Jeste, da. Sve su krave mlade, nemamo staru ni jednu. Stare prodajemo, mlade ostavljamo. Pa ima teški poslova, ali navikla sam. Ja sam ovde od 16 godine, udala sam se mnogo mlada, ali radim, navikla sam taj posao i nije mi teško ništa što radim.
uspevate i da ovde radite i kući da pripremite sve? Sve uspevam. Znači sve, i u kuću i sve, znači i sveće, znači sve volim, sve radim, imamo i plastenik, imamo i svinje, imamo i ovce, imamo i vinograd. Krave su umatičene, imam 25.000 po grlu. To je otprilike čist prihod koji vi imate kad dobijete te subvencije? Da, da. Jedino matična služba nam uzima 3.500 po grlu. Nama znači koliko ostane 22.500. Kad računate to i prodaju teladi, tu ostaje čista zarada? Da, da, teladi 500-600 evra, zavisi do tele. A ženski ostavljamo za podmladak. Sa druge strane, naš sagovornik Zoran Pešić, doktor veterinarske medicine, podvlači da su se stalne subvencije koje daje država odrazile povoljno i na napredak ovih porodičnih farmi. Istovremeno, vlasnici su sagradili moderne i funkcionalne objekte i vode računa o zdravstvenoj ispravnosti muznih grla, kao i o neophodnoj prevenciji i lečenju goveda koje uzgajaju. Zato je zdravstvena ispravnost na veoma visokom nivou. Uz stalne savete, kako stručne poljoprivredne službe, tako i veterinara koji daju stručne savete koje vlasnici ovih farmi sprovode u delo, pa su kondicija i zdravlje muznih krava i tovnih junadi besprekorni. Ja uvek napominjem vlasnicima farmi da bolje da izdvoje neka sredstva za preventivu nego da izdvajaju sredstva za lečenje kasnije, odnosno kurativu. Zato što, eto, za preventivu se odvajaju mnogo manja sredstva, jeste da treba da se uloži neki rad, da konkretno posle muže da se obavi dezinfekcija vimena. Sada sredstva imate maltene u svakoj poljoprivrednoj apoteci, samo treba znači da se primene neka naučna saznanja i nećemo imati znači problema u toku laktacije kod krave. Takođe je mnogo bitno da bude i faktor ishrane zadovoljen. Znači ako je dobra ishrana, znači dobra hrana, bakteriološki i hemijski, znači potpunosti sa svim hranljivim materijama, onda znači imamo ovako dobar rezultat. Ovde je primer znači kako se funkcioniše na modernim farmama. Znači ovde sa odabirom znači semena za uzgoj krmnih bilja, znači se vodi takođe računa. Vodi se računa prilikom obrade pojedinih kultura. Znači, vodi se računa prilikom transporta, vodi se računa prilikom skladištenja, pa čak i velike račune vlasnici ovde vode i prilikom spravljanja same hrane, bilo da je to koncentrovana, bilo da je to kabasta, bilo da je to silaža. Planovi ovih uspešnih porodičnih farmi su da uvećaju broj grla stoke koje uzgajaju, jer se pokazalo da ovakvim načinom uzgoja mogu da ostvare dobru zaradu. Smatraju da su pre više godina napravili pravi potez kada su se opredelili za stočarstvo, jer su formirali reprezentativne farme koje planiraju da podignu na viši nivo većim brojem kvalitetnih grla stoke koje će uzgajati. Očekuju, kako kažu, da će i država i lokalna samouprava i dalje pomagati dostupnim podsticajnim sredstvima, čime lakše mogu da prošire sadašnje kapacitete farme.
Pa planiramo još jedno da povećamo još desetinu krava, a i planiram da napravim neki objekat za tovni bikovi, pa će da vidimo kako bude dalje. Vi planirate dakle da ovo unapredite tako da imate i muzne krave i tovne bikove? Da, teladi da ne prodajemo, nego da ih čuvamo za bikove. To bi trebalo da bude dakle kombinovana farma? Da, da. Bikovi i muzne krave. I na koliko planirate da povećavate vašu farmu na... Pa do 50 grla, jedno 30 krave i 20 bika. Planiram da napravimo mini mlekaru, da prerađujem sira, da pravim sira, kačkavalj, sve. Jeste vi to računali? Je li to vama trebalo da donese i znatno veću zaradu? Pa da, isplati se. Da li je ta sloga u porodici preduslov da bi se uspešno vodila i ovakva farma? Pa, apsolutno, da je pre svega bitno razumevanje i da svako da svoj doprinos koliko god može u svom domenu, ali to je bitno da bi moglo da funkcioniše jedna, pre svega, porodica, a i da funkcioniše i gazdinstvo. Sami znate, tamo gde ima dobrih međuljudskih odnosa, sigurno da ima dobre funkcionalnosti, odnosno etos je najbitniji za sve nas i kad je etos dobar, onda možemo svi da bespokojno, kažemo, živimo i radimo. S obzirom da već dugo radite ovaj posao, vi ste i uspešni u ovom poslu? Apsolutno. Jesmo, uspešni smo, radimo složno, radimo zajedno, smejemo se, deca nam pomažu preko leti. Sponzor emisije Dunav Osiguranje.